I pozdrav svima, ja sam Nevermind, gledajte još jednu epizodu Skywarsa na mom kanalu. Mogli bi da krenemo i htio sam da kažem samo da razmišljam da li da snimam Skyblock. Vi mi napišite u komentarima da li hoćete, da li nećete, i da vas obavestim, ovo je isto ona tekstura od prošli put, samo ne znam da li sam ostavio link u deskripciji, verovatno ću sada ostavim, ali u slučaju da ne ostavim, možete naći na Google, na internetu, samo ukucajte, evo te 10 para čizama, oni nisu im potrebni, samo ukucajte Mamont, to jest Mamont Texture Pack. Evo imamo taj prejak armor, luk nemamo naravno, 10 coffee lava, kako glup čest sam dobio prvi. Znači u posljednje vreme mnogo loše čestove dobijem. Da nisam dobio Ender Pearl bi bilo... čekaj, sad ću probati da primenim jednu taktiku koju sam video od jedne likuše, to jest ja sam sam pao na nju, kako da kažem. Najbolje da se opremim pre nego što primenim neku taktiku. Treba mi neka sekira za ovo. Sad ćemo je naći, ako je ne nađemo onda... Evo je sekira. I sad da požurim. I sada, mi smo ovdje ispod i ja ću da prokopam ovo i čekat ćemo da ljudi pokušaju da dođu do mene, a propašće u rupu. I ovo radi u 90% slučajeva, zato što niko kad ulazi ne pazi dole, zato ćemo mi da probamo da li radi, ja verujem da će da radi. Tim više ne trebaš, i tim ne trebaš. Treba mi neki luk, neka kaciga, to jest, pa da, kaciga, kako drugačije. Dobijem samo strele, a luk nigde. Ili sančarov, nešto, ta dva jeste. Ovako ćemo. I sad mi samo još treba taj dijamant, evo ga luk. Sad sam skroz opremljen ga, u stvari, evo i tebe. Samo čekamo još nekoga da mi dođe, da vidimo koliko njih je ostalo. 5 igrača je preostalo, dakle neko će doći sigurno, eno ga neki tamo lik. I evo ga, ovaj ovdje se teleportao baš. Samo čekamo da dođe ovdje dole po mene i onda ih sredimo. Evo ga. Mogu bi da se začaram ja usput, samo da vidim prvo, treba mi enchanting table, evo ga jedan. Bolje pojedem jedan golden apple za svaki slučaj. Evo ga lik iznad mene, evo ga, doći će 100% sad. Ajde uđi. Ajde, u stvari evo ga dolazi još neko. Ovi se bore gore, dobro. Samo da nisu neki timeri. Ubi ga ladno lik. Ajde siđi dole kod mene, više ne mogu da te čekam ja ovdje pola sata. Spider-Man. Kako originalan username. Evo sad će ja siđe ovdje dole valjda. Da li koliko mu vremena treba da ukapira da sam ja ovdje, ne kapiram. Može. Unbreaking, sharpness i fire. Je li propao dole? Jeste, propao je, ćao. Ne mogu ti verujem što sam sve dobio sa 6 enchantment. Samo sa 6 sam dobio fire respect. Evo i ovdje protecting i unbreaking. Sa 6 sam dobio sharpness 1, fire respect i unbreaking. Još da imam knockback, to je bilo savršeno. Poklonu se u zube ne gleda, da vidimo tebe. Sad bi rado stavio ove knjige, mada me mrzi. Tu gdje se nalazi još ovih likova. Dakle, jedan je već pao na moj trik. Iskreno, za ovu foru sam saznao tako što sam i sam pao na nju. Zato vam preporučujem da uvek gledate dole kad ulazite na ovoj mapi. I sad mogu bi... Stani, treba mi one knjige, gdje su one knjige, evo ih. Da probam nešto. Treba mi par knjiga. Probat ću knjige da začaram, to nikad nisam pokušao na Skywars.
ko zna što ćemo da dobijemo sve. Nešto veće, 7 ili 8, ajde. Šta je ovo, koliko knjige? 6, ajde, može to. Sharpness 1, beskorisno. Šta je bre ovo? 7. Projectile protection isto beskorisno i 6. Protection, unbreaking, ban of arthropods. Da li ovo mogu na mač? Ovo bi... Ja nemam nakonj. Zašto sam ja sve ovo radio kad nemam nakonj? Ne mogu da verujem. Da li ovo može sa crafting table-om? Ne znam, sad ću probam. Ne mogu da verujem kako bacanje enchantment. Nisam vidio kako dobro izgleda crafting table na ovoj mapi. Na ovoj teksturi, to jest. Da može ovdje oko da se doda? Ne može. Ne mogu da verujem kako glupo od mene. Ne veze, ajde, iskoristit ću da začaram još ovo. Ili imam dovoljno, imam. Evo ga, neko mi dolazi, bolje da se pripremim. Evo ga. U stvari on pokušava da dođe kojim putem. Bolje da se pripremim ovoga, ne znate šta će sve da mu pane na pamet. On pokušava da slomi ovdje, a? Zapalio sam ga. Šta on radi, ne kapiram. Bolje da pojedem Golden Apple. Šta se desilo? Pobedio sam, kako... On je sebe i otrovao i gore... To je goreo je, da, od mog mača, znači... Ne veze, ajmo još jednu ćemo da odigramo. Znači, ova taktika radi provereno, koristite je, dobra je. Koja je ovo mapa? Znam, od svih mapa ovu najviše ne volim, ne znam, nekako mi je... Nekako nema ništa zanimljivo, svaka mapa ima nešto posebno osim ove. Ja ne znam da li je to do mape ili do čega, ali ovdje dobijam extra chest. Predobar, znači, full iron armor plus diamantska kapa plus mogu da enchantujem plus da se zaštitim. I predobre stvari sam dobio. Plus mač. I god apple. Predobre stvari. Neko se teleportao do mene. Vidi ga lik. Ajde, padni dole, umri. Do mene si našao da se teleportiš, nije te sramota. Šta radi ovaj? Ne veze, svejedno, da je ovaj lik malo bio pametniji i sad bi ga imali među živima, mada, nažalost, to jest na njegovu žalost, na moju radost, nije bio pametniji. Idemo mi da začaramo nešto. Što me nervira, što ovo mora se baca po pola sata ovako. Evo ga. Ajmo mač. Daj Bože dobijem. Ovo je bila ubedljivo najbrža i ono... Ne mogu da verujem da sam pobedio. Bukvalno ništa nisam uradio, ubio sam jednog lika. Svi su popadali ili šta, ne kapiram. Ne veze, ovo je bila još jedna epizoda, bila još jedna epizoda Skywarsa na mom kanalu, nadam se da vam se svidjela, pišite mi u komentar ono za Skyblock, vidimo se u nekoj sljedećih epizoda i pozdrav ljudi.